Daniele, moram te pitam. Ti si gore odmah u Kovšiluku? Da, da. Od kad je ova farma? Ova farma je nekih... Ajde sad da ne lupnem, ali 10-15 godina možda. Dobro, ti si spavao kad si ustao? Da, kad sam ustao video sam jedan bager i nekoliko ljudi u belom koji to rade, ali nisam video šta se tačno dešava. Nisam ni mogao da priđem jer sam imao neka posla, morao sam da odem u firmu. Koliko ja mogu da procenim, oni su to hteli da urade da niko ne zna. Vjerovatno. Vjerovatno. Pa i njima nije lako sad, muče se ljudi. Nije im lako, naravno, ljudi su uložili tu puno para da naprave ovo, od toga žive. Kako će sad? Imaju li suprug, supruga i imaju li decu? Ja koliko znam imaju jednog sina. Nije im lako. Nije im lako. Odakle ovde, svinjska kuga, ne znam. 150-160 svinja, pa to je... A u Gibanu ili čuvaju ljudi svinje ili onako? Gde, ovde u selu? Aha. Pa slavno. Gnjila nije mnogo poznat po tome. Nije. Nije to, to je možda nekad bilo, sad već. Pa mogli su gore u Belavu negde mako? Mogli su, eno gde je deponija, kamenolom, gde ljudi isteruju šut, zemlju. Mogli su gore da iskopaju rupe i da to zatrpaju i gotovo. Vidjet ćemo, njima ne odgovara što smo ti ja ovde. Izgleda njim ne odgovara. Izgleda da ne odgovara, a? Da. Dobro, hvala ti Daniel, je mnogo na svem. Ne odgovaraju im ljudi koji se bune za nešto što se ne treba tako radi. To osjećam na svojoj koži. Da. Kako bi njima bilo da su im oterali te svinje da im zakopaju ispred vrata? Razumem, hvala ti.